Pa šta da, šta tu, šta ima tu da se kaže, to je potpuno kao da govori Satan. Iz njega govori Satan. Gledate li ideju i da li je tačno da satanisti i globalisti imaju neku ideju neke zlate milijarde, da samo milijardu ljudi ostane na planeti i da li sprovode to taj plan? Pa naravno da sprovode, čak na to je javno tome govori Bill Gates, da je planeta prenaseljena na George Stoneu tamo na onom troklinom jednom obelisku gde su ispunjeni isklesani ti zahtevi, odnosno pravila budućeg novog svetskog poretka, stoji ne milijarda, nego 500 hiljada miliona. Koliko je pola od milijarde miliona? Pa to je pola Ajde. milijarde, 500 miliona. 500 miliona, da, to je Da. 500 miliona. Čak 500 miliona, ne, čak ne ni milion, milijarda, zato što njima trebaju robovi. Novi svetski poredak će biti ukinuće privatnu svojinu, jer će kada bude bankarski ekonomski krah koji se može dogoditi godinu, dve, tri, preko noći će država postati vlasnik svega, jer iza ne sa, čak ni sama država, nego te korporacije koje će biti u stvari vlasnici država. I oni će tim koji budu zombirani, čipovani, vakcinisani, oni će im davati stan, davaće im posao i davaće im hranu. Neće biti uopšte privatne vlasništvo. Tako da će oni, naravno, pravit će selekciju preko računara da oni koji su bolesni, koji su stari, da oni otputuju, a bit će samo, znači, ovi krepki, čak će verovatno, ne znam kako će to oni, ne znam kako će, nešto će bajati da se vrši razmnožavanje ljudi potpuno kontrolisano ili ne znam na koji način će, da se obnavlja. Jer treba, oni veruju, čak to je projekat, to je najveća utopija, zato što oni veruju da mogu da ostvare besmrtnost bez Boga. Pomoću priključivanja na veštačku inteligenciju, da naravno da proizvode organe ljudske i da, kao što se automobil održava time što mu se menjaju delovi, i tako da čovjek menja svoje delove, budući da treba da bude pretvoren u mašinu i da večno postoje. A to je naravno utopija, jer kad možda i budu na pragu te utopije, Bog će to prekinuti. I druga stvar zbog koje je globalistima, odnosno satani, važna ta lažna teorija heliocentričnog sistema, jeste to da ako mi živimo u geocentričnom sistemu, i ako iznad nas postoji kupola kao granica ovog materijalnog sveta, da ne postoji vaseljena, da su zvezde u stvari zvezda svetila koji su okačena na svodu, koji se okreće za jedan krug u toku za 360 stepeni u toku od jedne godine, s tim što se vernjača jedina stoji u zenitu i ona se ne pomera, i ne postoje onda ne postoje slučajnosti, sve je namerno. Onda ako u suprotnom, ako je ovo posto, ako je posto, živimo u heliocentričnom sistemu, onda postoje beskrajne galaksije i bezbrojne ove planete na kojima po sistemu slučajnosti po kojoj je slučajno nastao život iz ničega, odnosno smrti, iz mrtvog da nastaje život, je apsolutno besmisleno. Tako isto verovatnoće postoji i na tamo nekoj planeti, pa onda tu nastaje priča o vanzemaljcima. To je ključna stvar u ovom projektu globalista, jer je jedna od laži koju, koju, koju,
koju već ovi najavljuju satanisti, globalisti, a to je da će, očekuje se invazija ovih vanzemaljaca koji treba da nam pomognu, da nam, to su ona kristal kod deca koja su ugrabljena i ona i mnogi odrasli ljudi koji posle se vraćaju i kažu oni su vanzemaljci su dobroćudni, oni žele da nam pomognu, da se naseli mir, da se zaštiti ekologija zemlje, uništavanje zemlje, ostale bajke. I, a u stvari to, ali međutim, Bog preko svojih svetih ljudi nas upozorava. Tako je preko prepodobnog Gavrila Gruzina Gospod rekao, kaže, u vreme Antikrista ljudi će očekivati veliku pomoć od vanzemaljaca, to će biti demoni, to će biti iluzija. Znači, demoni zaista postoje, ali oni su duhovna bića i oni će se pretvoriti, on može se pretvori u bilo šta i to je jedna vrsta iluzije, hipnotičke iluzije i i mnogi koji nisu trezveni, koji nemaju blagodat Svetoga Duha će poverovati i izludeće, to će takozvana noć hiljadu zvezda, da će ljudi izludeti gledajući tu takozvanu invaziju, mnogi će dići ruku na sebe, poludeće i tako dalje, tako dalje. Kako gledate na neke glasine, da li su one tačne da je vrh Hollywooda pod teškim satanizmom i da oni eto prave te filmove pod eto nadahnuđem satane? Kako vi gledate na to? A to je apsolutna istina, to je carstvo satanina, on je to izmislio, sve je u službi novosvjetskog poretka, sve filmske zvezde, pop zvezde, manekeni, oni su svi ovi najuticajniji, oni su sve delovi tog Monarch MK programa, Mind Control ili Monarch programa, gde su oni su zlostavljani kao deca, čak i od strane svojih roditelja, elektrošokovima, seksualnim zlostavljanjem i oni su zombirani, oni imaju duplu svest, imaju hendlera i oni pre ili kasne pucaju, kao što je ona Britney Spears pucala i izjavljivala samo se brinu za svoju decu, oni probala da izađe iz tog haosa. A teško je to izaći. Onda kao klinci snime im porno filmove, pa ih posle ucenju sa tim porno filmovima i oni ne mogu da izađu. Anti-Madonna i ceo taj sistem, to sam gledao kad sam do 2005. godine ušao da istražujem to, onda imaju čuveni poznati jedan onaj sajt Vigilant Citizen, on bavi se tumačenjem te simbolike u estradi, u video, pop, u videima i tako dalje, tako dalje. Tako da je, i plus, ima taj takozvani prediktivni, da sam dobro rekao, tu nameru da u smislu da priprema unapred, Hollywoodu priprema sve ono što nas čeka, već je to obrađeno u filmovima i u našoj posvesti je to, mi smo pripremljeni za to. Ne u pozitivnom smislu da ćemo da bi preživjeli, nego da jednostavno prihvatimo to kao realnost. Zombiranje, čipovanje, praćenje, pa to su i te antiutopije tipa George Orwell i tako dalje. To je sve pisano programski. Oni su bili okultisti svi. Onaj Huxley, on je bio onaj, kako se to zove, eugeničar i tako dalje, tako dalje. Sve su to su sve projekte. Nema druge prostor, milimetar prostora nema za slučajnost, za neko, da se neko pojavi, da unese jedno palidrvce svetlosti istine, nema šanse. Sve je pokriveno šapom ovoga nepomnjanika. Pa sad, znači, smatrate da većina ljudi kad čuje tu informaciju, oni kažu, ba ne, to su samo teorije zavere. Kako vi gledate na to i na taj naziv teorije zavere i na te, i većina ljudi to, eto, kao, pa ne, sve će biti u redu, pa kako vi gledate, eto, na to i kako, šta radite s tim ljudima? Čovek je u svojoj paloj prirodi konformista. On neće krst. On hoće iluziju. Pre nego istinu. Njemu je draža laž. Konforna laž nego
sirova i surova istina. Znači, istina podrazumeva krst, stradanje, žrtvu. Čovjek neće žrtvu, neće stradanje. On hoće komfort i samo ljubav, hoće sebe da sačuva. I on prima 33.000 i ne znam šta već, 30 onih eura je prima, koje su počeli da dele na Veliku sredu kada je Juda dobio 30 srebrnika. Slučajnost, teorija zavere. Ne, nego stvarnost zavere. A ko neće, sad je sve dostupno. Ajde možda do juče čovjek mogao da se opravda. A svako je nekome rekao, sin, brat, ne znam, sestra, ćerka, kaže, nemoj tata, vidi, pa nemoj ti meni da pričaš, šta ti imaš meni da pričaš, ti mene, prisustvo sam nedavno jednom tom razgovoru telefonskom, kaže, nemoj ti, ja ti mene treba da pitaš, a ne ti mene da učiš, ja sam stariji od tebe. Zombirani ljudi gledaju, veruju kutiji laži. I niko se, ima u psalmu, kažu, niko se pred tobom opravdati neće, niko se pred Gospodom neće opravdati, niko neće moći da kaže, oprosti na strašnom sudu, Gospode, oprosti, nisam znao. Pa jesi gledao onoga, jesam ti poslao onog Nikodima, jeste malo čaknut, ali deluje čako, da si, što ga nisi slušao? Pa on je raščinjen. A dobro, otkud ti znaš da je raščinjen? On kaže da nije do raščinjen. Hajde ispitaj malo, da vidite kanone, ko je malo umniji, ko je malo obrazovaniji, neka pogledate kanone koje sam ja izneo u svojoj odbrani, svojoj apologiji. A neće, najlakše reći, da bi se sačuvalo komfor, pozicija, parohija, igumansko mesto, Nikodim je raščinjen. On je teoretičar zavere. On je, tako je govorio pokojni Bog da mu dušu prosti, mitropolita Filohije, kaže, kaže Nikodim apokaliptičar. Da, vi ste eskatolozi, a Nikodim je apokaliptičar. No, to je u pogrdnom smislu apokaliptičar. Znači, onaj koji paniči. A oni su eskatolozi. Eskatologija počinje kao eskatom, to je osmi dan, jest u poslednje vreme, ali oni zaboravljaju da pre eskatona, pre večnosti, prestoji otkrivenje, odnosno apokalipsa. Ali oni neće da ni da propovedaju apokalipsu. Isto je pokojni vladika Atanasije Jeftić. Nemojte čitati apokalipsu. Čovječe, jeste da je to najzagonetniji spis u Svetom pismu, ali postoje tumačenja svetih otaca. Treba čovjek da čita i ne sme sam da tumači, ali treba da čita tumačenje. Ima od ovoga ranih otaca i savremenih otaca, ima tumačenje. Evo ja sam počeo da napravio sam dva nastavka tumačenja otkrivenja. To sam I pogledao, to treba sam pogledao. napravim treći deo i do kraja, nego radio sam na ovom Vaskršnjem saboru slobode. Neću ništa za njega da me pitaš, nećeš. Ne, pa O vas. naravno o njemu, pa naravno moramo i njemu nešto da kažemo. Evo, sad recite, imate sad priliku. Ja sam mislio da ćeš namerno nešto da preskočiš, ne, nešto ti Ne, se nije ne. svidio. Ne, ne. Ne, ne, recite o njemu nešto. Tako da, Gospod kaže čoveku, morao si da znaš, dao sam ti razum, da tragaš za čime, ne da tragaš šta ćeš da jedeš, šta ćeš da piješ, šta ćeš da use i nase i podase, nego da tražiš istinu, da tražiš istinu o sebi, o svetu u kojem živiš, otkuda ti, zašto ti, gde ti. I dao sam ti volju da ono što prihvatiš kao istinu, da to ostvariš i osjećanja da u onome zašto, do čega si došao i što si ostvario, da u tome uživaš blagodatno stanje ili da živiš u gorčini ako si primio laž umesto istine. Drvo se pod vodom poznaje. Tamo gde je Bog, tamo su mir i radost u Duhu Svetome. A tamo gde je, naravno, postoji prelaz, gde ljudi umišljaju da su oni u blagodati, to su kezovi, ovako, lažni osmesi, glume neko blažno stanje, a kad su se odu
sklone se kamere, onda se hvataju za guše ili klevetaju i osuđuju bližnji, tako dalje. Tako da neka svako živi ono u što veruje. Ja verujem da je ovo propoved istina crkve i to propovedam. Naravno, sa punom odgovornošću, jer znam da ću dati odgovor na strašnom sudu. Sad već kad smo već kod tog strašnog suda, recite mi ko će završiti na strašnom sudu i da li će globalisti, eto, da li će svi oni završiti na večnom sudu, da li će tu biti neko nepokajan, kako će to, možete malo više o tome, ljudi to interesuje. Pa nisi me pažljivo slušao, prosti. Rekao sam ti da kada dođe Hristos i kada se ukine istorija i vreme, onda će Bog vaskrsnuti sve ljude, tako što će se svaka čestica od svačijeg tela vratiti na svoje mesto i duše koje su sada ili u raju ili u paklu će ući u ta svoja tela i stati pred Gospodom na strašni sud. I onda će se uvesti konačni sud, taj strašni sud gde će se odvojiti oni koji su služili prestoj trojici, Bogu i Gospodu Isusu Hristu, oni će biti sa njim u nebeskom Jerusalimu, oni koji su služili satani, svesno ili nesvesno. Nesvesno opravdava samo decu, a nesvesno ne može opravdati razumno od odraslog čoveka. Oni će svi otići u pakao, bit će sa Satanom i palim anđelima u večnim mukama, a sluge Božje u carstvu nebeskom u večnom blaženstvu. Po vama, dokle smo stigli, do koje etape i za koliko otprilike po vama može Hrist doći? Da li možemo očekivati, da li je naša generacija ta koja će dočekati Hrista drugi dolazak? Pa mi smo među živima, ima mnogo generacija. Ja imam 60 godina, ti imaš 20 godina, koliko Da, imaš godina? 20, 20. 20. 20, znači, ali ja, jedno je verovati, drugo je tvrditi. Ja verujem da ćemo, naravno za mene pod uslovom da budem živ, jer sam u godinama kada mogu i da, ne daj Bože, šta je da, odem sa ovog sveta zbog nekih bolesti, ali jedno je verovati, drugo je tvrditi. Ja verujem da ćemo to dočekati, ali ne mogu da tvrdim. Znači, sve zasnivam ne na mojim računanjima vremena i rokova, jer je rečeno, kaže, a dana ni časa ne zna niko čak ni Sin Boži ne zna do Bog Otac. Naravno, to je hiperbola, sve što zna Otac, zna i Sin. Ali da bi Hristos naglasio koliko je to nepoznanica, on kaže da čak ni on ne zna, nego samo eto Bog Otac zna. I međutim, na osnovu nekoliko proročanstava i viđenja, ja predlažem ovakvu hronologiju. I to ću sad ću izložiti, možda se ni prošli put izlagao, ali dobre stvari i treba ponavljati nekoliko puta. Dakle, meni su reperi recimo viđenje Natalije Teljepin, Ruskinje jedne koja je 94. godine imala isto viđenje u toku jedne noći, viđenje istorije ljudskog roda od Adama do Hristovog drugog dolaska. I ona je rekla da je 2002. godine da je 2002. godine Beatrice of York, znači Beatrice od Yorka, unuka kraljice Elizabete, rodila 2002. godine Antikrista. Antikrist će u mnogo čemu podražavati Hrista. Recimo, između ostalog, podražavaće ga u vremenu kada je Hristos počeo propoved. Hristos je počeo propoved sa 30 godina zato što po Mojsejevom zakonu niko nije mogao da bude učitelj pre 30 godina. 30 godina se smatralo kao doba punoletstva, sticanja punoletstva. I onda će najvjerojatnije i kao što je Hristos bio nepoznat do 30. godine, tako će najvjerojatnije i Antikrist biti nepoznat. On treba da se pojavi kao mirotvorac u Trećem svjetskom ratu, da ponudi najbolje mirovno rješenje. I tako da ako pođemo od te pretpostavke da on treba da se pojavi u svojoj 30. godini i u Trećem svjetskom ratu, onda
bi trebalo da treći svetski rat bude negde oko 32. ili 33. pošto masoni vole 33. zato što je Aždaja mahnula, to piše isto u Krivenju, mahnula repom i skinula trećinu zvezda, trećina je, to su pali anđeli, zapravo Satana je povukao pale anđeli, to je trećina je 33,333, beskonačno 3, i zato oni vole 33. Mi volimo 33 i brojanice naše, recimo ove male, one imaju 33 čvora zato što je Hristo živo 33 godine na zemlji. A oni vole, ustanovljuju recimo 33 ovih stepena škotskog reda zbog ovog što sam malo pre naveo. Dakle, a od Trećeg svjetskog rata počinje posljednjih 7 godina. 3,5 godine će Antikrist voditi kampanju da ga primi čitav svet za gospodara, jer kao što kaže prepodobni Lavrentin Činogovski, u sred tog rata narod će zavapiti mir, mir, dajte nam mir, dajte nam jednog cara za čitav svet. I on je svojim učenicima rekao, kada budete čuli da su u čitavom svetu glasa za jednog, ne, to je on. Onda će posle 3,5 godine kampanje on biti kao izabrani i on će se zacariti, on će obnoviti Salomonov hram u Jerusalimu. I onda će se on objaviti kao Bog u tom hramu. I od tada će početi posljednjih 3,5 godina čovečanstva. To znači da bi po ovim pretpostavkama, koje naravno, jer to su reperi, ali sve može da, kao što sam gledao malo pre jedan video u kome je govorio mitropolit Neofit Kiparski, on kaže pokajanje jednog čoveka može da promeni tok istorije, odnosno da nas vrati ka nazad, da uspori one događaje koji će neminovno doći. Tako da sve ovo može da se odloži ako ima pokajanja. Međutim, pokajanje nema zato što ga niko ne propoveda. Episkopi, crkva, sveštenici ne propovedaju pokajanje. Oni kažu jedite, pijte, spavajte, sve je u redu. Niko ne zvoni na uzbunu, osim par ljudi u SPC, osim mene i ovoga oca Antonija. Možda još po neko, naravno po manastirima, ima trezvenih igumana, ima i trezvenih sveštenika, ali ne javno na ovaj način na koji nas dvojica radimo. I onda je to, znači da, ali sve vodi ka tome, dakle sve upućuje na to da je taj proces apostasije, odstupništva od prave vere kao preduslov za početak posljednjih vremena, nezaustavljivo se odigrao pred našim očima i smatram da živimo apsolutno u posljednjim vremenima. I hteo bih još da kažem da, nevez sam je pobegla misao, tako da moramo biti trezveni, moramo da bdimo i moramo da raspoznajemo vremena, znake vremena i da tražimo pribežište, odnosno kao što sam rekao da tražimo, imamo mesto gde možemo pre Trećeg svetskog rata da pobegnemo od iz ove civilizacije. I još da napomenem jednu vrlo važnu stvar, a to je da će se u međuvremenu, i to će se dogoditi vrlo brzo, može čak i za godinu dana, jer već ima nekih znakova, njih ću pomenuti, obnovit će se Rusko carstvo, pravoslavno, doći će uskoro pravoslavni car, ruski, i on će osvojiti Carigrad, oslobodit će sve ove pravoslavne zemlje. Onda po nekima čak i treba da ide i da osvoji zapadnu Evropu i Jerusalim. I to će se sigurno dogoditi zato što je zalog dolaska tog posljednjeg ruskog cara Mihajla, koji treba da bude potomak Romanovi po ženskoj liniji. Zalog njegovog dolaska jeste dobrovoljna i najhristovikija žrtva
svetog velikomučenika i skupitelja cara Nikolaja II. Mislim da sam to prošli put isto govorio. Prije jedno 2 mjeseca mi smo radili intervju baš o izboru patrijarha SPC i baš smo onako razgovarali o tome, o izboru i eto izabran je Porfirije. Recite mi kako gledate njegov rad i šta će se desiti, da li je on neki izraelski igrač, kako gledate njegov sadašnji rad i šta mislite će uraditi u budućnosti? Do sada je radio katastrofalno, a radio se sve gore i gore. Nisu mogli da nađu idealnih čovjeka, zato što je darovit, karizmatičan i vešto vodi narod u propast, u laž. On je pre svega ekumenista, ljubio je papi Francisku, ljubio je ruku, što je nedopustivo. Dakle, onda je sad nedavno negira ustaško-hrvatski genocid u Jasenovcu. Znači, on je potpuno čovjek zapada i nisu mogli da nađu idealnik. On će sutra dovesti papu, dovešće papu šta će još sve učiniti, Bog sve te zna, vjerojatno i potpisati uniju Vatikanom ili tako nešto. Znači, njegov cilj je totalno uništenje srpskog naroda. On je ubačen vratom strane Vatikana, ili kako vi to gledate? On je ubačen od naših službi. On je ubačen od naše službe zato što je ucenjen. Najverovatnije da je ucenjen. Glasine su, ja mislim da su osnovne glasine, da on ima dete sa Tanjom Bošković. To su glasine. Ja verujem da su tamo gde ima vatre, ima i dima. I mislim da je to istina. Ali s tim što on veruje, sve to što on propoveda, recimo, ali pokazuje da je licemer, da je farisej. Za Vaskrs je doveo beskućnike i gladne da ruča sa njima. To je odlično uradio. Ali zašto je morao da postavi kamere, da to bude snimljeno? On ide pešice od svoje vile na Dedinju do Patrijaršije i snima ga, fotografiše ga. Dobro, a možda ga neko od prolaznika snimi. Ali zašto je doveo na taj ručak kamere? Gospod kaže da ne zna tvoja levica šta radi tvoja desnica. Znači, radi sve u tajnosti, a Bog će ti, otac moj će te nagraditi javno. Ali to su farizeji, licemeri, se pokazuju kao oni pokazuju svoju vrlinu javno, a ono što rade u mraku, to skrivaju. Tako da je to potpuno nepravoslavno, potpuno neduhovno, on je duševan čovjek i što je najgore, on veruje ceo taj projekat ekumenistički. To je sva tragedija njegova, lična i svih onih koji ga podržavaju tamo. Ja sam bacio anatemu na njega nedavno, za Veliki petak. Ne znam da li si upoznao s tim. Nisam upoznat. Nisam, A, ali... ne pratiš tokove, brate. Ne, ako ima link, ja ću ostaviti link vašeg sajta da se možda naučiti knjige i taj video. A ako ste završili, možemo sljedeće pitanje da pređemo. Ne interesuje te moja anatema, ne interesuje. Ne, pogledat ću ja, kasnije, posle ovog intervjua ja ću da pogledam, a i preporučujem gledalcima da pogledaju, ja ću ostaviti link ispod, pa, eto, da svi pogledamo. Da svi pogledamo. Šta mislite o New Age pokretu i tom njihovom ideološkom, eto, tiču njihove ideje i religije? Kako vi gledate na to? Pa je isto, to je isto, to je sve to isto, sve to isto, samo da se odvrati čovjek od pravog Boga, od prave vere. Znači, hiljade protestanti imaju na svakom ćošku, recimo na zapadu, svaku hiljade crkava, hiljade crkava, hiljade tumača Sveto pisma. Svi su oni newborn, novorođeni, oni su prosvetani, oni propovedaju, svi propovedaju. Ja se mučim s njima komentarima, ali ja im pokažem jednom link koji sam snimio u osnovni zavlog na protestanata, on ako je uporan, ja ga blokiram, nemam vremena da se ubeđam s njim. Šta ćete? Recite mi, šta mislite sad o Branimiru Nestoroviću, eto on je dosta ovako zastupao te neke stavove protiv vakcina, kako gledate na njega generalno i da li je on, eto, ko je tu njegov?
Znam samo jednog doktora koji je govorio protiv, u stvari dva doktora znam koji otvoreno govore protiv vakcina, to su doktor Nada Kostić i doktor Novica Černić. Svi ostali su igrači režima, oni samo kupuju vreme, simuliraju borbu i na kraju kaže onaj Račić, kaže ja sam ipak za Sputnik. On će primiti Sputnika. A znaš zašto je dobio naziv Sputnik? Zato što gledao sam video da se na ekranu tačno se pokazuje, on je Sputnik, je satelit, onaj koji prati. I on prati, daje signale kako je stanje, ili ne znam, nisam baš zagledao da li kako putuje kroz telo ili stanje, čovjek daje signale, znači on je antena i daje signale kompjuteru koji u svakom trenutku zna stanje, da, to je u pitanju, znači u svakom trenutku zna zdravstveno stanje tog čovjeka koji je primio tu i tu vakcinu. Oni imaju serijske brojeve. Znači to Svaka je vakcina ima serijske brojeve. Znači to je na neki I oni način. ih tako prate preko računara. Znači, Sputnik, satelit, pratilac. Sada recite mi, sve više i više ljudi se pita i veliki je problem u današnjem društvu upravo te suicidne misli. Sve više i više mladih žele da okonča svoj život. Smatraju da nemaju smisla, da su se razvili samo od najobičnijih majmuna i da nema smisla života. Kako vi gledate na celu tu eto priču i kako jedan mladi čovjek eto koji ima suicidne misli da se izbavi iz toga? Pa ja nažalost potpuno razumem mlade ljude. To ću porediti sa Adamom. Zašto je Bog zabranio Adamu i Evi da jedu od drveta poznavanja dobra i zla? Zato što su bili tek stvoreni. Oni su bile deca. Iako su stvoreni kao odrasli ljudi, oni su po znanju, po duši, po na iskustvu bili deca. I kao što roditelj vezuje svoju decu preko zapovesti, preko poslušnosti, tako i Bog preko zapovesti hteo da veže naše praroditelje da bi ih tako vaspitavao. Ne zato da bi se izživljavao na njima što voli da im komanduje. Tako. To je Satana voli, da on je diktator, on je terorista, onaj koji muči, sadista koji muči čovjeka. I šta se dogodilo? Sad je internet je taj rajski vrt koji nudi te plodove poznavanja dobra i zla. I mlad čovjek koji nije utemeljen u Bogu pre svega, koji nema iskustva, on proba od svega toga. Najviše proba lošeg jer je dobrog najmanje tu. I on je već isceđen, kad dođe ne znam koje godine, do 25. godine, on je isceđen, on je iznuren lažju, otrovima. I on već, pošto je probao sve, a nigde nije našao, probao je, sve je bilo na ustima ili u početku slatko, a posle na kraju bilo strašno gorko i otrovno. I on je video da je sve iluzija, da je sve loše. I u nedostatku, ne znajući da postoji zaista nešto dobro, a to je jedino dobro je Hristos, on gubi volju. On gubi volju sve mu je besmisleno. I dolazi do onog momenta koji je najdraži Satani, a to je da digne ruku na sebe. A za to će odgovornost nositi ne samo oni lično, nego i njihovi roditelji i svi oni koji su doprinali da taj mladi čovjek dođe do toga. A lanac je čitav, dugačak, a ovde, kad govorimo o našoj zemlji, o našem narodu, ona vodi i do vrha i države i do vrha crkve, pogotovo do vrha crkve, jer zbog njihovih grehova jeresi, apostasije, oskudništva i vele izdaje, stradaju najviše naša deca. Recite mi sada, neki sve više i više evo, ljudi interesuju se i pita šta mislite o Predragu Popoviću, on je ovako sad postao internet zvezda, ovako, mislim najpoznatiji, evo možda, jedan od poznatijih sveštenika koji je to na internetu, kako gledate na njega, eto na njegove radi delo?
Pa on je čovjek populista, on je očigledno, i ne kažem da nema lepih stvari, nisam ni puno gledao, prvo sam uključio, vidio sam da se on šali, to je neodgovorno, znači neke ubacio neke pošalice u redu, treba, može privatno malo da se čovjek šali sa svojim parohijanima, odnosno duhovnim čadima, ali da to bude propoved javno, to je neozbiljno. Na drugoj strani sam gledao njegov video gde on govori o koronavirusu, on staje, znači, na stranu ovoga zvaničnog tog diskursa, odobrava nošenje maske, znači ide širokim putem. On je izigrava duhovnog čoveka i on očigledno da ima neku darove, drži stalno brojanicu, moli se, ali u osnovnim stvarima on je ekumenista, znači đak i klirik najvećeg jeretika u Srpskoj pravoslavnoj crkvi, a to je episkop Braničarski Ignatije Mitić, protiv koga sam ja napisao ogromnu knjigu, jednu 400 strana, koju sam naslovio protiv učenja episkopa Ignatija Mitića, gde sam razobličio sve njegove jeresi. I na kažem, vodi širokim putem, vodi u propast ljude. Jer ono sve što je, on smanjuje na krst, znači odbacuje krst, opušteno, lagano, i zato ima i veliki broj sledbenika, zato što ne nudi niti poziv na pokajanje, niti govori o vremenu u kojem živimo, o otkrivenju, o jeresima. Jeresi ne pominje ni slučajno, znači ne govori o otpadništvu naših episkopa, nošenje, ako sveštenici nose maske kao što je on nosio na bogosluženju, onda ili i vernici zajedno sa njima, onda je to od bogosluženja, ono se pretvara u demonosluženje, jer pošto je čovjek stvoren po licu i podobiju Božjem, a lice je u stvari to najizraženije deo ličnosti, izraz ličnosti. Ako đavo pokrije moje lice, on hoće da pokrije moju ličnost, znači da pokrije moju bogolikost. I on to odobrava, zato što vrši kompromis, on je nedosledan. Ili ne zna istinu, ili neće da zna istinu. Ja mislim da on je vrlo inteligentan, on bi mogao da zna istinu. Tako da je širok put koji vodi u propast i 100.000 njegovih pratilaca neka ga prate. U stvari ja bih im želeo da se otrezne i da se manu njega, ali ako hoće da ga prate sa ha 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 hi hi šalicama, neka to rade. Da li je na neki način proguran od tih globalista da smiri malo tu situaciju u narodu i društvu? Da li je on malo ovako proguran da eto on bude kao, ili smatrate da je on Ne, sam? ne verujem, ali nije isključeno da YouTube ima mehanizmi da to da blokira i usporava recimo moj rast ili rast mog kanala. Ja duboko verujem da je to i postoji mehanizam, a da propagira, jer on prosto time što će u ponudi davati češće ovoga oca toga Predrage. Popovića Predraga, Da. a mene recimo, šta ja znam, mada je moja priča tvrda i ona sama po sebi je logično da ljudi ne mogu da je svare. Konformisti, liberalisti, modernisti, oni neće moju priču, zato što je moja priča tvrda za stomak, a oni hoće meko, toplo, udobno, slobodno. Hristos je ljubav. Da, Hristos je ljubav, ali je Hristos i sudija. Recite mi sada, neki ljudi kažu da se sećaju nekih prošlih života, neka reinkarnacija. Kako vi gledate na ceo taj koncept budizma i te reinkarnacije i te to? Ja moram da kažem da ja nikako nemam svoje mišljenje, samo govorim mišljenje crkve. Znači, Da. nemam svoje gledanje crkve, koje je riznica svog znanja i sve mudrosti. Sve što je Bog otkrio, on je to predao crkvi. I crkva zna sve.
Osim, ne znam, crkva ne poznaje suštinu Božju. Se poznajemo sve tajne o Bogu, anđelima, čoveku i vidljivoj ovom svetu. Crkva sve to zna. I zato greše, oni kažu, pa mi to ne znamo. To su agnostički relativisti. Nama je otkrivena apsolutna istina, jer zato što je Bog apsolutan. A šta je apsolutna istina? Pa jedna jedina istina, ne mogu postati dve istine. To su gluposti. Čovek je rođen i neponovljiv. Nije postojao pre svog rođenja, posle smrti umire telo, ostaje bez duše, vraća se u zemlju, pretvara se u zemlju, a duša je besmrtna. Tako da kada dođe kraj sveta, onda će Hristos ponovo doći i on će vaskrstiti sva ljudska tela, sve ljudske duše će doći u svoja tela i onda će izaći čitav ljudski rod od Adama do posljednjeg čoveka koji je rođen na zemlji, mi ćemo izaći na strašni sud da budemo ili sa Bogom, ako smo verovali u Boga, ali nije dovoljno da verujemo tamo nekog Boga, nego da pravilno, odnosno pravoslavno verujemo u presvetu Trojicu. Samo oni koji budu verovali pravilno u presvetu Trojicu, oni će biti u carstvu nebeskom, koje će u stvari biti nebeski Jerusalim, koji će sići u ognju očišćenu u zemlju ovde, od greha, od grehom oskrnavljena zemlja će se očistiti ognjem i onda će sići nebeski Jerusalim, koji je opisan na stranicama Otkrivenja. U njegove veličine su date, egzaktne, on je sav od stakla, od zlata, zdravo kamenje i tako dalje. Dužina, širina i visina je ne znam koliko stadijuma, kad se prevede to je otprilike 3000 km. Pošto je prešnik, odnosno da, prešnik zemlje je otprilike 12.000 km, to je taman da nebeski Jerusalim siđe na njega. Tako da to su gluposti i ne može čovjek da se seća to, đavo ubacuje pomisli i čovjek nezaštićen, nekršten ili pa i pravoslavno kršten prima te pomisli i prima zabludu, prima laž od oca laži. Da li je krštenje neophodno za spasenje? Da, ko se ne rodi duhom i vodom neće videti carstvo nebesko. I plus, ko ne jede od moga tela i ne pije moju krv, nema život u sebi. Dakle, ne samo sveta tajna krštenja, jer ono što se rodi mora da se hrani, pošto je krštenje duhovno rođenje, onda potrebna je duhovna hrana, to je sveto pričašće. Svim poštovanjem crkvenih zapovesti o postu, molitvi, ispovesti, pokajanju i tako dalje. Kad gledate na papirnu izjavu da ljudi treba se vakcinišu, da je on dao blagoslov za vakcinaciju, kako vi gledate na to? Pa šta ima tu da se kaže? To je potpuno kao da govori Satan. Iz njega govori Satan. On je sluga Satanin, on propoveda Satanino pod znacima evanđelja. On vodi svoju pastvu u pogibao. Šta mislite o obrazovnom sistemu i da li je njegov cilj zatupljivanje nacije i naroda? Eto, školama sadašnjim i... Kako gledate na to? Da li je to neki projekat globalisti? Apsolutno, menjanje svesti, krojenje istorije, prekrajanje istorije, zakupljivanje, pogledaj šta su radili sa kako se to kaže, internet nastava, kako se zove to, Online zaboravio sam. nastava, online nastava. To je lakrdija. I šta će deca? Deca shvataju da je to potpuno besmislena stvar. Ako odrasli se tako ponašaju prema obrazovanju, kako deca da shvate ozbiljnost toga? Ako im naravno roditelji se satreše. Jer oni su preuzeli ulogu učitelja, nastavnika. To je katastrofa. Katastrofa. Mladi ljudi su više i više bombardovani s crtanim filmovima, video igricama. Kako gledate na te crtane filmove, video igrice i da li se oni trebaju ukinuti deci? Evo, kako, ne znam da li ste upoznati s tom industrijom celom.
Pa, naravno da sam upoznat, nisam, ne u smislu da uopšte znam kako izgledaju, to je sve agresija, to je sve, klinci su sve agresivniji zato što te i crtači i video igre su sve okrutnije i surovije i agresivnije. I onda je oni i onda se čudimo što ne znam, dete od ne znam, 10 godina izbode nožem svog vršnjaka, svog drugara. Znači to, što postoje, što ćeš požnjati, to je da nema oblasti. Dakle, nema oblasti koja nije pod kontrolom i koja nema svoju ulogu, svoju funkciju u tome da čovjek postane rob satanin, odnosno rob novog svjetskog poretka. Mladi sve više i više zasipani satanizmom sa svih strana, negativni kanali, ovamo, drugo, izlazci i tako dalje. Kako da mladi čovjek da se to se odbrani od tog satanizma? Šta onda radi? Kako evo ja neki, šta bi vi njemu preporučili? Šta da radi? U kojim mestima se kreće? Eto, sve više i više propagiran taj neki pogrešan sistem vrednosti. Pa može, jedno je propovediti ovako preko YouTube kanala, a drugo je u ličnom kontaktu. Teško je doći do mlade duše da se čovjek izvuče iz tih ralja, iz tih mreža koje su sve brojnije i strašnije i pogubnije. Do juče nije bilo sablazni, možete zamisliti pre koliko, 50 godina gde nije bilo ničega, nije bilo pornografije, nije bilo časopisa sablažnih, nije bilo, moda je bila sasvim drugačija, ljudi su oblačili dostojanstveno, žene takođe, nije bilo dekoltea, nije bilo tezanja za tezanja, mazanja, šta sve već, čega sve već nema danas. Tako da je danas jednostavno teško sačuvati dušu, ali ne i nemoguće. Ako ja, moja ciljna grupa su, ja se ne bavim propovedima, recimo borbom protiv sekti i tako dalje. Ja se budući da sam bogoslov, doktor bogoslova, ja se borim protiv jeresi i ostupništva, apostasi i razobličavam episkopat i sveštenstvo, mahom episkopat naš i pratim sve što se događa u vezi posljednjih vremena, a ne mogu da se posvetim tim, da kažem, i kultovima i stradanjima mladih. Dovoljno je reći samo da kukolj niče tamo gde je loše žito, ali loše žito je tamo gde su loši sejači. To se događa na duhovnom planu, znači naša crkva, naš episkopat, naše sveštenstvo seje loše seme, seme jeresi, koje već samo po sebi nije pšenica, nego je kukolj. I zato u nedostatku, pored kukolja koji oni seju, niče još novo kukolje, novi kukolj, to su sekte, razna učenja, ljudi su rastureni, ovaj priča jedno, ovaj priča drugo, ovaj priča treće, kome verovati. Mladi čovek je jedino da ima, eto, da ima sreću da je u pravoslavnoj porodici koja je zdrava, koja je normalna, pa da on i raste u senci, odnosno u zakonu crkve, koja je jedina oaza u ovoj džungli, koja je guta, guši čovekovu dušu i umrtvljuje. Evo za kraj, šta biste poručili našim gledalcima? Koja bi neka vaša poruka bila ovako, na osnovu cijele ove priče? Šta da rade, kako, koja je vaša neka finalna poruka bila, eto? Pa moja poruka je ono u što verujem i šta živim. To je Gospod Isus Hristos, jedini spasitelj, jedini istina. Ja sam put, istini, život. On je put koji preko istine vodi u večni život. Čovjek je večno biće, stvoren za večnost. I to večno, za večnost sa Bogom, u blažnoj zajednici sa Bogom, sa Presvetom Trojicom. Kaže, Gospod kaže, slavu koju si mi predao od pre postanja, znači pre veka, Hristos je dobio, odnosno nije dobio, nije da je postojao trenutak u večnosti kada on nije imao, nego je od oca dobio, zato što ga je otac rodio, odnosno rađa večno Isusa Hrista, on je dobio slavu. To je, kako da kažeš, to je blagodat jedna,
To je mešavina svetlosti i čulne i duhovne duhovnog blaženstva. To je neopisivo, to mi ne vidimo svojim očima, tu svetlost, tu slavu. Ali možemo mi koji živimo u crkvi, znamo šta je blagodat. Blagodat Svetoga Duha. Kad se dobro pokajemo za svoje grehe, kad se dobro spremimo za istovešći postoj i molitvu za sveto pričaš i onda siđe blagodat. To je dar, blagodat. To je blagi dar, dar od gospoda. Nema drugog života van crkve. Nažalost, danas je sve su lažne pastiri. Ali ne gubite nadu. Uđite u crkvu. Bog će vas pogledati. Počnite da tvorite crkvene zapovesti. Počnite, mi smo pravoslavni Srbi. Mi smo sinovi Svetog Save, prebodan sinovom Mirotočivom, čiju ikonu imate ovde iza mojih leđa. Mi smo pod pokrovom Presvete Bogorodice, Trojeručice, isto je na zidu iza mene. Dakle, mi sve što smo imamo u ovoj našoj istoriji, više vekovno, mi imamo ono što nam su u amanet, u nasleđe ostavili naši sveti preci, naši sveti oci. I mi, iako smo bogoborci postali, bogostupnici, mi ne možemo da potrošimo i da uništimo ono što su nam oni ostavili. Toliko je to veliko i jako. I zato treba da sledimo njihov put. Ne put ovih belosvetskih tamo bandita i satanista, okultista, nego put svetih otaca, da živimo podržavajući Hrista, da podržavajući Presvetu Bogorodicu, podržavajući svete naše pretke. A to je prost i jednostavan način. A ovaj rod se ne izgoni drugačije do postom u molitvu. Nema druge odbrane od satane, od palih anđela, nego post i molitva. Znači, naša crkva propoveda, znači, blagosilja post, sredom i petkom, četiri velika posta. Evo sad se pre nedelju dana skoro završio vaskršnji post, ušli smo vaskršnji praznik, a onda će posle duhova ponovo početi post Petropavlovski, tako dalje, tako dalje, da redovno idemo svake nedelje u liturgiju. Ako nismo kršteni, da se krstimo. Ako nismo ocrkavljeni, da počnemo da budemo članovi crkve, da idemo u crkvu, da počnemo da se molimo i da postimo i dobit ćemo, da se ispovedimo, ko se nikad nije ispovedao, da se ispoveda, pogotovo za naše majke, ako su vršili čudomorstvo, da ispovede taj strašni greh, zbog koga se rasturaju porodice, propadaju brakovi i tako dalje. I da na taj način se sjedi. Hristos je put, istini i život. On je naš stvorac, on je jedino rešenje za sve naše probleme, on je jedini naš lekar, on je lekar od svih bolesti, od najveće bolesti, a to je greh, leči pre svega od greha, i onda nas uvodi u, kažem, zajednicu sa Ocem i Svetim Duhom, kojima neka je slava u vekove vekova. Amin. Amin.